mestu gde Dunav svoj najširi deo, čak par kilometara, sabija nizvodno od Golubca između Litica i impresivne Đerdapske klisure, započenjemo priču čiji su junaci dva Aleksandra, Aleksandar Veljić i Aleksandar Ivanović, ribolovci iz Smederevske Palanke, odnosno Topole. Premda najveća i najduža evropska klisura u svojim dubinama skriva tragove čudesnih lepenaca, rimskih legija i krstaških ratova, pomenuti ribolovci pokušavaju da otkriju neke sasvim druge. One kojima se kreću đerdapski smuđevi u potrazi za najboljim mestima sa kojih će u zasedi vrebati svoj plen. Promenili smo mesto, nije vodostaj baš idealan za gornje mesto, idemo nizvodno, tražimo da vidimo gde će da se javi. Evo ga. Sam prešao preko nekih panja. Ovdje je jako težak teren, jako puno panjeva, svako drugo bacanje je kidanje i tačno ga podvuče pod kladu, ali tu je i smuđ. Imao jedan udarac, jednu ribu, a ne može da mu se provuče. Mnogo krša. Oj, Bože moj. To su čari ribova. Trenutno na jednom terenu koji smo planirali da obiđemo danas, tu oko ovih tunela u klisuri, gde je moj
drug Aca kao kod svoje kuće. I mnogo bolje se snalazi od svih nas ovde, jer mnogo dugo lovi tu, mada i ja sam lovio više puta, ali meni su više omiljeni oni tereni dole, Donji Milanovac, Golubinje, Kladovo, tamo mi je nekako malo lepše, šta znam. Mada i ovde je jako lepo. Ovo je melem za oči, melem za dušu. Ima ribe svuda, samo je treba naći, treba je tražiti. Treba stalno nešto menjati, stalno nešto izmišljati, stalno nešto eksperimentisati, stalno nešto praviti. Glava, twister, pređe slug karbon, kanap, to je to. Udica mora bude jako oštra, da se stalno proverava zbog kamena, stalno dole po kamenu, tupi se, koji nije oštra, mora se oštri i to je to. Gramaža mora da mu bude idealna, znači mora da mu se pogodi idealna gramaža da bi je uzo. Neće ni skroz dole, a neće ni skroz gore, tako da mora idealno, znači da lebdi malo više. Jedno 10-15 cm od dna da bi ga on pokupio. Predez od fluokarbona zato što je otporniji na krzanje, na kamen, na školjku i nema tegljivost. Fluokarbon nema tegljivost kao što je najlon. Puno udaraca, puno spadanja i imali smo i koju ulovljenu ribu, i krupnu i sitnu. Iz nepoznatih razloga riba nam je spadala, i meni i Aci, ne znam zbog čega. Verovatno nije linija baš bila kako treba. Ali Bože moj, imamo još cijeli dan lova pa ćemo da vidimo. Malo ćemo još provesti vremena ovdje pa ćemo ići nizvodno još jedno par kilometara. Da probamo još par nekih pozicija jer voda nešto malo kao da dolazi, a nadamo se da će malo i da padne. Kad padne, ona će i da zajača. Kad zajača, gurnuće ga u obalu i nadamo se da će da to bude uspešno. Trenutno, evo, namještam mu baš u toj liniji u kojoj on stoji. On je okrenut uvek uzvodno i treba mu privući baš pored njega. On je u toj liniji. Znači, ako ta linija nije kakva treba ona da bude, znači nije, tu ne teče voda ili samo stoji ili on nije postavljen tako i ne pronađeš mu liniju, on neće da je uzme. Neće on da ide da ga juri s kamena na kamen da bi on došao do plena. Mora baš da mu bude u liniji da bi ga on pogodio. Evo, ovo je linija udaraca sada, gde smo sada. On je tu,
iza kamena i čeka svoj plen. Evo ga, ispazi. Evo, sad mi je pocepao gumu. Evo vidite, sad smo imali tu liniju gde je on zapravo bio. I evo jedan mali je gađao odmah i nisam ga ubo. Jako nešto pipavo jedu, uopšte ne gađa kako treba, ali dobro, bože moj. Evo, malo mi je rasparao gumu. Na istu tu gumu ćemo da ulovimo drugog. Otprilike on je sad u ovoj liniji ovde i on je sad zapravo sad tu iz ovih stena i opet mu na istom tom mestu provlačim lagano koliko samo podignem i pustim ga da lera, znači malo iznad dna da bi se on zaletao da ga pokupi. Možda je se malo sklonio, ali opet je on tu. Malo je sad oprezniji nego što je bio jer je malo pre promašio, ali ih ima više verovatno. Jako pipavo danas jede. On je tu. Aca će probati sa glavama težim, 20, 21 gram, 25 grama van malo na vodu, a ja ću probati u obalu sa 14 grama, 16 grama. Pa koga prvi bude dobio, ako ga dobije on na vodu, odmah se ja menjam i ja odmah stavljam težu glavu i izlazim i ja van. Ako ga dobijem ovde, i on će smanjiti glavu i ući će sa mnom i radit ću u obalu. Zato je jako dobro kad dvojica pecaju, zato što mogu mešovito da pecaju. Jedan blinkeriše dalje, jedan bliže, gde se riba nađe, tu se lovi, sve dok se ne pomere. Čim je nema, opet mora da ga tražiš. Smuđe to, on menja kretanje, menja svoje mesto. Tako da mora da ideš za njim, mora da ga tražiš. Aca je dobio ribu van, znači odmah bi trebao da menjam glave i da izađem i ja van na vodu. Znači dobio ribu na neki 21, 22 grama, znači riba je izašla van. Van, izašla iz obale, znači riba je van. Znači ja završim ovo bacanje i da izađem i ja zajedno sa njim. To je taj fazon, kada pecaju dvojica, jako je lakše naći ribu. Jedan dalje, jedan bliže, kad se riba nađe, to je to.
On kad jede, on gađa sve, nema pravila uopšte. Nije mu ni bitno. Samo ga treba naći i biti uporan. Ništa više. Čak što više, Aci je danas gađao sve providne twistere sa nekim šljokicama, nešto bez veze. Meni gađao nešto zeleno, žuto, gađao crnu. Svašta nešto gađao danas. Ja sam došao do najgoreg dela i najtežeg. Treba izaći gore na 250-300 metara na magistralu uz planinu. Gdje se odranja ovo veliko kamenje. Jako je opasno. Ali to i jesu čari ribolo. Ajmo polako. Ovo je najveći izazov ovdje sići. Izaći je jedan od najtežih terena, 9. tunel. Dosta je ljudi tu polomilo i štapove, silazeći i izlazeći. A najgori deo je leti, pošto je pun zmija. Ima baš dosta zmija, krepo. Ali ima i ribe. Zato i silazimo i sve to. Završili smo današnji ribolovački dan u Đerdapskoj klisuri. Bio je fantastičan dan, bez vetra, sa pomalo sunca. Nije bilo hladno, bilo je divno. Ja i moj drug Aleksandar smo imali po 15-ak smuđeva. Nešto i toliko nam je spalo. Sve u svemu nije bilo loše. Voda se baš i nije namestila kako treba, malo je padala, malo je rasla. 10-ak santimetra gore, 10-ak santimetra dole, stane, krene, ali opet smo se izborili. A i kakvi bi mi to ribolovci bili
a da ne zastanemo, da ne probamo barem još jedno mesto na kraju dana. Za kraj današnjeg ribolova odabrali smo lokaciju u blizini tvrđave Golubačke pod nazivom Kej. Da završimo sa današnjim danom na ovom terenu. Priroda je fantastična, pa čak i ako se ništa ne upeca. Sačuvajmo ovo malo prirode što imamo i volimo reku.